Ja sam žensko. Super. Super. Ovo neka... Ne znam, ajde. Mlađe mene pitaš to, Bože. Dobar dan, dragi gledaoci. Došli smo i do polufinalne epizode izbora za zaštitno lice Creative Vision produkcije za 2024. godinu. U ovoj epizodi se nažalost opraštamo od 2 devojke, što znači da nam ostaje 5 finalistkinja. Devojke su sada imale zadatak da odaberu neku domaću poznatu ličnost koja će ih inspirisati za fotografisanje u ovoj epizodi. Dunja Mikarić i Marta Stevanović su odabrale influencerku Anju Blagojević, čije je umetničko ime Anja Bla. Milica Obradović i Lenka Babić su odabrale pevačicu Teodoru Džehverović. Kristina Nikolić je odabrala repera Devita. Tijana Vasiljević je bila u ulozi pevačice Anđeli Gnjatović, čije je umetničko ime Breskvica, dok je pevačica Ana Lazarević bila inspiracija našoj takmičarki Milici Đorđević. Naše devojke su odabrale neke teme koje su vidjele kod ovih poznatih ličnosti i odradile fotografije u skladu sa tim, a pored toga su uradile fotografije i po svojim inspirativnim idejama. Ove fotografije možete vidjeti u sljedećem prilogu. Naravno, i polufinale neće proći bez neke zanimljive igre. Tako su devojke u ovoj epizodi igrale pantomime, a pored toga su i odgovarale na neka zanimljiva pitanja, ovog puta u drugačijoj formi. Šta prvo uradiš kada ustaneš? Pa pogledam u telefon, realno. Koji sajt na internetu najčešće posećuješ? A ne znam. Ali da ne bude toliko ne znam. Probušena čista čarapa ili smrdljiva cela? Bušno čista. Čitanje knjige ili gledanje filmova? Gledanje filmova. Bez čega ne izlaziš iz kuće? Bez telefona. Fotografisanje kada je baš hladno ili kada je baš toplo? Baš petop. Čiji broj si posljednje okrenula? Mamin. Eurokrem ili Nutella? Nutella. Šta uradiš pre spavanja? Stavim telefon na punjač. Kako izgleda tvoj običan dan? Probudim se, skuvam kafu, sedim sa dečkom i tako, ništa specijalno. Šta si posljednje lepo uradila za sebe, a šta za nekog drugog? Pojma. Rekla dečku da ga vodim. A za sebe, sebi sam kupila haljinu. Kako ćeš provesti ovu novu godinu? Provešću, ja mislim, nadam se da sad bit ću u Budimpešti. Kako izgleda tvoj savršeni dan? Moj savršen dan, da me ne probudi alarm za početak, da pijem lepu kafu, gledam neku seriju i to je to u suštini. Da uživam. Kada si posljednji put razgovarala sa sobom naglas i šta si rekla? Malo pre dok sam birala slike. Ova slika mi se sviđa, ova mi se ne sviđa i tako. Sladoled od vanile ili čokolade? Vanila. Kojeg youtubera pratiš? Nenad Ulemek. Šta najčešće pevaš pod tušem? Atlantida. Koja je posljednja stvar koju si pretraživala na Google-u? AI-chat. Slatke ili slane grickalice? Slane. Omiljena aplikacija na telefonu? Instagram. Omiljena aplikacija na telefonu? Instagram. Da li si noćna ptica ili jutarnji tip? Pa ja želim da budem jutarnji tip, ali
sam više noćna ptica. Koji žanr filma bi bio tvoj život? Komedija. Kada bi tvoj auto mogao razgovarati, šta misliš da bi ti prvo rekao? O ne, izađi. Ajde, hvati ga. Zec. Žaba. Da. Ako je prvi Setim rekao. reči. Ajde, dobro, ajde. Hrana. Večera. Doručak. A, tajna večera. Odela si, dobro, hvala. Ukusno. Ukus. Ukusna hrana. Miris, ukus. I miris Da. i ukus. Sve se meša. Sve se meša. Gasi. Druga glava, akcija. Ajde. Ručak. Kuvaš. Kuvar. Kuhinja. Začin. Spremala se ručak, već. Ajde. Pola mi ništa ne Samo pomaga. dalje. Samo gledam. Mešaš. Jedeš. Presipaš. Uzimaš i sipaš. I šupljenu pravi. Praviš palačinke. A, pa čim. ne znam kako da pokažem. Ovako, pa znaš imaš šta ima. Dobro, dve reči. Prva reč. Lepa. Lepočica iz Ver. Reši. Dijeta. Da. Da. Kamera. Fotograf. Kamera. Rakičko. Haljena. Ti. Djevojka. Peva. Operska pjevačica. Opera. Opera. Film. Juca. Životinje neka. Žaba. Medved. Medved. Ja. Znači nisko, malo. Pačica. Štruk. Slatko. Konjić. Dete. Da. Dete. Da, no. A samo dete. Šta ima glavu, a nema mozga? Tačan odgovor. Petar je rođen 24. decembra, ali svoj rođendan uvek slavi tokom leta. Zašto? Ušlo toplo vreme. Ako iz kese u kojoj se nalazi 13 bombona uzmete 6, koliko bombona ćete imati? Pa 6. Kada se čovek može kretati brzinom automobila? Dok je automobilo. Pilot iz aviona posmatra veliko krdo crvenih i narandžastih slonova. Koje krdo slonova se bolje vidi iz aviona? Opa. Ima 4 noge, ali nije zver. Ima perje, ali nije ptica. Šta je to? Ne znam. Bez rada visi, tokom rada stoji, nakon posla suši se. A što zagonetke? Sad ću jako tjena, ali ja stvarno ne znam zagonetke. U konkurenciji trkač je pretekao drugog trkača na drugoj poziciji. Gde je on sada? Drugo. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Prozor. Koliko zrna graška mogu ući u jednu čašu? Zavisi od veličine čaše, otko znam. Sin mog oca, a nije moj brat. Ubre. Ček. Polubrat. Da bi se skuvalo jedno jaje od guske, potrebno je najmanje 20 minuta.
Koliko je najmanje minuta potrebno da se skuvaju 3 jajeta od guske? Pa isto ako staviš sva 3. Marija je prekjuče imala 7 godina, a sledeće godine će imati 10. Kako je to moguće? Februar, ne znam. Da si rođena pre 10 godina, koliko bi godina imala? 10. A ne znam zagonetke. Pa i tela da kažem na ono drugo Deda Mraz. U sobi se nalazi 5 sestara i sve su zauzete. Ana čita knjigu, Elena kuva, Kata igra šah, a Marija čisti. Šta radi 5. sestra? Pa igra šah, jer ona može da igra sama. Gde se nalaze gradovi bez zgrada, šume bez drveća i more bez vode? Na mapi. O, bravo. Ovo našo na internetu. Na kraju jednosmerne ulice stajao je policajac i naplaćivao je kaznu svim vozačima koji su vozili u nedozvoljenom smeru. Kada je naišao taksista iz nedozvoljenog smera, policajac ga je pozdravio i nije mu naplatio kaznu. Zašto? Zmaju se. Častio ga je pićem posle. Jel jeste? Mi smo odlučili da iznenadimo jednu devojku u ovoj epizodi, a ta devojka je Dunja Mikarić. Ona je ostavila odličan utisak na nas što se tiče snimanja samih epizoda i u njoj smo prepoznali potencijal za razne naše projekte, pa je i dobila posebnu ponudu. Ponudu je imala priliku sama da odabere, pa je pitanje glasilo ovako: da li želiš da budeš deo našeg tima u narednih godinu dana, ali ne kao zaštitno lice? Ako pristaneš, družimo se narednih godinu dana, ali to znači da samo odustaješ od takmičenja i ovog trenutka završavaš učešće u ovoj sezoni. A ako odbiješ, ne znači da ćeš ući u finale. Plakaću. Pa da izađem sama. Izađi. Nema. Kako si bezobrazna. Dobro, eto da izađem sama. Devojka je na kraju odabrala da bude deo našeg tima, tako da joj ovom prilikom u ime celog tima čestitamo na odluci. Dunja, drago nam je da ćemo se družiti i dalje. Ostalo je da saopštimo ko je sledeća devojka koja nažalost ne ulazi u finale, a to je Marta Stevanović. Draga Marta, želimo da ti se zahvalimo na učešću, nadamo se da ćemo se družiti sa tobom i van emisije. Dragi naši gledaoci, hvala što gledate našu emisiju i što smo zajedno sa vama stigli do finala. Znate i sami da je naredna epizoda finalno veče. Sigurno ste uzbuđeni i jedva čekate da konačno proglasimo i vidimo ko će biti naše zaštitno lice za 2024. godinu. Vidimo se uskoro, naravno uz razne zanimljivosti i iznenađenja. Doviđenja!